EnergoFish Benzer All-Round Feeder je trodelni štap proizveden od kvalitetnog IM12 karbona, od koga se izrađuju samo top serije štapova ovog brenda. Sama konstrukcija deluje prilično elegantno, ali čvrsto, moćno i pouzdano. Osnovni deo kundak je ofarban u crno-žuto-crvenu kombinaciju, dekorisan i lakiran, dok su drugi i treći, takozvani noseći deo, mat crne boje. Sprovodnici su standardni SIC, dobro raspoređeni i u skladu sa konstrukcijom štapa. Gornji rukohvat je proizveden od kvalitetne plute, dok je donji u kombinaciji pluta guma. Halter za mašinicu je klasičan serijski, jednostavan i provereno pouzdan. Na kraju donjeg rukohvata ugrađeni su tegići, pomoću kojih se može vršiti korekcija balansa u skladu sa ličnim potrebama ribolovca. Benzer Allround je opremljen sa 5 vrhova, 3/4 unce, 1 i 2 unce od fiberglasa i 2 i 3 unce od karbona. Ovo je veoma zanimljiva kombinacija vrhova, pogotovo preklapanje na 2 unce gde imate vrhove od obe vrste materijala, od fibera i karbona. Svaki vrh daje štapu sasvim druge osobine, što je pozitivno i naravno poželjno kod fidera. Testiranje u lovu na belu ribu obavljeno je na Markovačkom jezeru kod Mladenovca, gde nam je namera pre svega bila da lovimo deverike tipične za ovaj teren. Štap deluje kao skladna celina, svi delovi se lepo uklapaju i dobro leže. Prilikom zabačaja blank se jako lepo ponaša jer ima solidnu oštrinu, što omogućava odličnu preciznost. Zahvaljujući optimalnoj veličini i dobrom rasporedu sprovodnika, najlon komotno prolazi kroz sprovodnike i omogućava komforan i udoban zabačaj. Donji rukohvat je nešto malo duži, što je karakteristika štapova za daleke zabačaje. Najosjetljiviji vrh je jako dobro odrađen i daje zaista jasnu signalizaciju, pogotovo na vetru koji je periodično duvao tokom ribolova. Ovaj vrh ima i značajnu ulogu pri amortizaciji ulova, pogotovo sitnijih riba. Ostaje još da se ovaj zaista koristan i upotrebljiv štap isproba i u grubljim varijantama feeder ribolova, ali imajući obzir viđeno kako se ponašao na jezeru, nesumnjivo je da će se dobro pokazati na drugim tipovima terena i da će dokazati sa razlogom ime koje nosi Allround. Znači, topla preporuka za one koji bi sa jednim štapom da reše više situacija, to jest da pecaju i na stajaćim i na tekućim vodama, a poželjno i na komercijalnom.